Gospodin Živković, teška utakmica po teškom terenu, dve najbolje ekipe, o tome smo vi i ja razgovarali. Fudbal nije bio lep, nije ni moglo da bude lep, ali je bio izuzetno borben i jedni i drugi izuzetno korektni u ponašanju. Dakle, možemo da budemo zadovoljni svim onim što se danas događalo ovde. Ja mislim da treba budemo prezadovoljni. Zadržali smo priključak za vodećom ekipom gore, ostali na tri boda, što znači jedna utakmica nas deli od tog prvog mesta. S druge strane, izuzetno neugodan protivnik za nas i dugi niz godina, mislim, igramo ovako teške utakmice, jake utakmice, vrlo neizvesne. Danas je još ovako teren bio, ne znam kako da ga nazovem, ali onako mnogo težak za igru i sve se svodilo uglavnom na borbenost, na veliku želju, na borbenost, gde smo mi ipak, ja čini mi se, dominirali u tome, probali da odigramo neke pasove i iz toga uspeli da damo jedan gol i to uspeli da zadržemo do kraju. Imali smo kontrolu utakmice u većem delu, sem onako... Pred kraj možda nije smelo da se, ili su se sami po sebi futbaleri vratili nazad, pa, to niste tražili? Ne, apsolutno nisam tražio, normalno. Nije pametno u ovakvom terenu vlačiti se u svojih 16 metara, normalno. Međutim, imamo za protivnika kvalitetnu ekipu koja zna da igra, izmenila 2-3 igrača u drugom povremenu i povratila pas, tako da su i oni igrali na terenu, tako da moraju da stvori one neku šansu. Na svu sreću imali smo stvarno vrlo korektno suđenje, odlično suđenje, mogu da kažem najbolje u ovoj sezoni i vrlo korektno protivnika. Sve u svemu, ja sam prezadovoljan svom pobedom. Sve čestitke i proleće, kako sam rekao, momcima u slačionici je uvek lepše od jeseni. Tako je. Neka bude tako. Neka bude tako. Da, hvala za ovo uživanje danas. Hvala vam.